Čitaković je radio kao obezbeđenje, odnosno radio na ulazu Doma omladine i tom prilikom, da. I tom prilikom su ga pitali, hteli su da rade s njim intervju i on je rekao, nemojte, ja sam klošar, kao ima mnogo ljudi kojima je bitnije, odnosno s kojima je bitnije obaviti intervju nego sa mnom. Fantastičan odgovor. On nikad nije bio klošar. Ne znam da li ga vi znate ili da li si ga ti sreo. Kad bi ga vi videli ili kad bi ga ti videli, kad bi ga čovek video onako ošišane glave, ovako krdosija, uvek imao zelene kratke pantalone koje su vremenom izbledele i kad bi ti kaže klošar, nikad niko ne bi rekao šta je taj gospodine. Uvek mi je rekao, kaže, Bugare, nemoj nikad nikog da potcenjuješ u života. Vidi šta ja radim, vidi kako me majka vaspitala. On je vi, ti, on je kod tebe, preko tebe. Gledaš ga u oči, možda ga pročitaš. Nikog ne potcenjuje. E sad, da bi se on otrasio tih ljudi, otreso tih ljudi, sve mi je on to priča. Kaže, jebi ga Boga, on nikad nije psovo, ali ja znam ga. Nikad u životu nije opsovo i rekao ono, u p, m ili kakav si, k, klupko, k, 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 r, na kraju, c. Nikad nije to bio tako vaspitan. Nema, zbog čega su svi ti ljudi dogodili? Zbog čela su svi želeli da im ne i da se slikaju ili neko nije to prilazio krišarskog snega. Jednom priliku kad sam ja pio preko, on je baš to što si spomenuo, radio u Domu omladine i Dom omladine je bio to, svi znaju šta je bio Dom omladine. Zašto? To je bila mir i tišina. Nije bilo tuča, nije ništa. Oko njega su sve bili, kako se kaže, ne znam što su bile gorile, sve jaki momci, ali i pošteni. I onda dođem jednom to u tim pukim slučajem, posle 13 godina tu dođem u Beograd, srećnim, doći ćemo valjda i te priče. I ja se poklonim posle večere, veličanstvene večere, pojavim se deći nego kod debelog. I ja došao na vrata, reku lovu, kad ćeš ti da uđeš unutra? Rekao, treba mi debel. Pocenjuju te ljudi, imaju snage, imaju moć, imaju zaleđinu, ali takvi su vaspitani još od jedinstva i nisu imali, zaštite su imali, a nisu imali, mislim, čega da se plaši ili nešto. Pa rekao, ja vidim debelog, debeli je sedeo, ne znam da li znaš, i da li si bio u Domu omladine, on je sedeo u ćošku tamo, ima i svoju zastaklenu kancelariju, gde nije bilo zvuka, rekao, vidim ga tamo, rekao, ja ne idem odavde, i nemojte slučajno da me dirnete, nego ja vas lijepo pitam, fino, čovečanski, ali neće, oni nisu, rekao, pozdravite ga, od Bulke. I oni od jedan njih ode, nemoj da promašite. Ko? Bulka? Unesite ga kod mene. Kakav je to bio čovjek? Ovi kaže, gospodine, izvinite. I oni me unesaše kod debelog. Jedno.